Mi smo već govorili o projektima Superste koji pružaju podršku mladima sa inovativnim idejama koji stvaraju održive programe u oblasti kulture, umetnosti i obrazovanja. I vi možete biti deo tih projekata, a mi danas razgovaramo sa mladim i uspešnim devojkama koje su svoje ideje sprovele u delo upravo putem ovakvih konkursa. Sa nama su danas članice tima Bookmarka Mija Čomić i portparolka tima Edukativno pozorište Marijana Topo. Dobar dan i dobro mi je došli. Dobar dan. Volela bih na početku da prvo pomenemo projekat Edukativno pozorište. Oni su pripremili predstavu Rekonstrukcija, ona se igra i u Srpskom narodnom pozorištu. Koja je bila osnovna ideja sa kojom se krenulo u takav vid projekta? Dakle, projekat Edukativno pozorište predstavlja u stvari metodu neformalne edukacije o socijalnim temama uz pomoć pozorišta. I sam projekat je namenjen đacima osnovnih i srednjih škola, ali takođe i studentima univerziteta u Novom Sadu. I sama ta metoda, edukativna metoda, se sastoji od predstave, odnosno od prikazivanja problema kroz predstavu i interaktivnih radionicama koje se realizuju nakon predstave, kojima se radi sa đacima. E sad, sama predstava Rekonstrukcija rađena je po istoimenom tekstu mlade autorke Staše Bajac. Za režiju su bili zaduženi Gea Goak, koja je takođe i koordinatorka projekta, takođe i Momčilo Miljković, scenografija Đorđe Marković, a glumački tim čine veoma mladi poznati glumci Slaven Došlo, Jelena Simić, Tijana Marković i Milan Kolak. Da, kakve ste reakcije naišli? Kako je prihvaćena ova ideja? Veoma dobro. U suštini mnogo bolje nego što smo mi očekivali. Mi u razgovoru sa školama, do sada je već nekih 15 škola učestvovalo u samom projektu. Đaci su poprilično zainteresovani, izlaze na scenu, razgovaraju sa glumcima, vrlo su onako otvoreni po pitanju toga šta misle, što je nama veoma drago, jer u samoj predstavi su prikazani ti neki problemi i svakodnevne situacije sa kojima se oni suočavaju. I nama jeste bio cilj da nakon predstave publika ne izađe, ne ode kući, nego da te utiske na neki način može i da prenese i da utiče na to kako bi sama predstava i određene situacije trebalo da se reše koje su prikazane u njoj. I samim tim projekat je poprilično uspešan i sada planiramo da imamo takođe nova igranja u junu, ali smo dobili poziv iz Pule, tako da će postojati mogućnost da će se najverovatnije predstava igrati u Puli u septembru. Zaista divne vesti. Mi je želela bih da pomenemo projekat Bookmark, koji podrazumeva dvojezičnu brošuru, a namenjen je stranim turistima koji dolaze kod nas. Kako je prihvaćena brošura? Pa, pored toga što je namenjen stranim turistima, namenjen je i turistima iz Srbije, ali i lokalnom stanovništvu. Poenta je bila da zapravo novosadljanima i novosadljankama pokažemo koliko je bogato kulturno-književno nasleđe grada i dosta je dobro prihvaćen projekat. Negde smo želeli da pokažemo da književnost nije samo stvar akademskih krugova i da nekako ukinemo tu predrasudu o književnosti kao elitističkoj umetnosti, nauci. Tako da, zapravo smo putem društvenih mreža, putem Facebooka i Twittera, sad već i Instagrama, počeli da animiramo publiku još u toku glasanja, u toku konkursa Centrifuge. I ljudi dosta dobro reaguju. Znači, ljudi čak i koji nemaju neke razvijene čitalačke navike naročito ili koji nisu neki strastveni ljubitelji književnosti, pokazali su zainteresovanost za projekat jer ih zanima ko je hodao ulicama grada, neke kultne kafane, spomen kuće književnika koje nisu obeležene, nažalost, mahom. Tako da veoma smo zadovoljni odzivom. To jest, jel, koliko je dobro prihvaćeno. Na kraju krajeva, ako su propustili nešto u srednjoj školi, sad da mogu da nauče. Jel možeš da nam opišeš kako izgleda brošura? Da, mislim, i pored brošure plastično biće... Plastično, da nam opišeš. Dakle, i pored brošure biće interaktivni website, takođe dvojezično, dakle, na engleskom i srpskom jeziku. Brošura podrazumeva, dakle, mapirane književne lokalitete, kako ih mi zovemo, odnosno lokalitete koji su vezane za život pisaca i pisateljica, pesnika, pesnikinja. Dakle, to mogu biti neke spomen kuće, mogu biti kultne kafane, mogu biti poslastičarnice, mogu biti čak i mesta koja nisu neki ugostiteljski objekti ili ovako obeleženi lokaliteti. Mogu biti čak i grobna mesta. Recimo, na Uspetskom groblju počiva Đorđe Marković Koder, koji je veoma zanimljiva ličnost, ali onako dosta marginalizovan. Bio je ogromni erudita, a malo ljudi zna za njega. Onako bio je ekscentrik dosta. I negde želimo da pokažemo da postoji više različitih načina da se upozna Novi Sad. Dakle, ne samo onako suvoparno kako uobičajeno možete da upoznate grad preko turističkih vodiča.
I mi smo negdje htjeli da oživimo sliku grada, dakle da ne pretrpavamo ljude sa nekim istorijskim podacima, nego da upletemo i anegdote, urbane legende. Da. Da. I takođe da skrenemo pažnju na aktualnu književnu scenu. Da. Želela bih da pomenemo aktualne samo konkurse što kraće. Do 17. je otvoren konkurs, te mogu još da se ljudi prijave. Tako je, tako je. Dakle, do 17. maja mi smo eto učestvovali u konkursu Centrifuga. Pored toga takođe mogu da se prijave i za Superste Plus i za klub Superste, takođe da učestvuju ko želi. Ono što je dobro da i oni koji su ranije učestvovali recimo u konkursu Centrifuga takođe mogu da se prijave. U pitanju su polufinalisti iz prethodnih godina 2015. i 2016. ali takođe i pobednici do 2014. godine mogu da se prijave sa svojim idejama i da pokušaju takođe dobiju sredstva za realizaciju. Tako da ja bih mnogo preporučila svima, to je zaista jedno posebno iskustvo. Nikada do sada nismo učestvovali u sličnom programu, jer pored te neke finansijske podrške koju učesnici samo konkursa mogu da dobiju, takođe je jako bitna ta podrška mentora i stručnih i kvalifikovanih osoba koji mogu da vam pomognu, da vam daju savete kako i na koji način treba da razvijete u stvari tu ideju sa kojom se prijavite. Sve ste rekli što sam želela i da vas pitam. Puno vam hvala što ste bili gošći jutarnjeg programa i eto, nadam se da će biti veliki odziv i da ćemo početi s novim idejama ponovo. Hvala.